Povodom incidenta koji se u četvrtak uveče dogodio u zdravstvenom centru, oglasio se i ministar zdravlja Zlatibor Lončar. On je najoštrije osudio ovakvo ponašanje i zatražio od nadležnih da sankcionišu krivce. Bolnice treba da budu i ostanu oaze mira i mesto gde se poštuje mir pacijenata i rad lekara, izjavio je Lončar. On je dodao da je u okolini bolnica zabranjena i upotreba automobilskih sirena i da je nezamislivo da se u krug ovih objekata ulazi u alkoholisanom stanju. Podsjetimo, grupa ljudi, nezadovoljnih što im je naplaćen ulazak autom u bolnički krug, polomila je vrata na odjeljenju ginekologije i nanela povrede radniku obezbeđenja. Lakše je povređen i dežurni lekar. Za sada je podneta jedna prekršajna prijava, a protiv dve osobe biće podnete i krivične, kažu u policijskoj upravi Vranje.